Ćao svima, ja sam XT, a ovo je nova epizoda Minecrafta na srpskom. Interesantna stvar, pronašao sam ovog momčića ovdje zelenog koji pristaje da mi daje emeralde za kol. Vidite ga što je dečko ljubazan. Šta se dogodilo sa ovim villageom, ja nemam pojma. Znam samo da umjesto villagera ovdje imamo te tip obježe. Imamo ove hobo gobline. Koji međutim pisto, ono, oće trguju ljudi. Pazite, traže neki kobolit, šta im je kobolit, aj baš da vidim. Kobolit... Kobolit, a, to je iz Witcherija, da, ovo je kao fora, veštica je pretvorila stanovnike sela u hobo gobline i imao sam sreće da sam pronašao i ovog jednog što je htio da trguje sa mnom. No, zašto sam uopšte dolazio tu? Pa za moj sljedeći projekat mi definitivno trebaju emeraldi. Sad ćete da vidite šta ću da pravim. Ali prije nego što se prione na posao, valjalo bi naravno prvo doručkovati, to jest večerati pošto pada veče. I ja sam u ovoj sezoni zapravo odlučio da se hranim isključivo pitom od bundeva. Zašto pitom od bundeva? Zato što je izuzetno hranljivo i zato što leči 4 srca, a ja sam trenutno gladan. Pa da smažemo pitom bundeva. Šalim se naravno. Šta je zapravo fora? Treba mi još enderpearl. I strašno me mrzi da jurim 3000 endermana i onda ih ubijem i onda posle neće da mi dropuje ništa. Tako da ćemo u ovoj epizodi pokušati da stvorimo neku malu farmicu endermana. Ali za početak će mi trebati efikasno oružje da ih ubijem. Tako da ćemo napravimo mač. I to mač iz Tinker's Constructa, da vidimo samo da li imamo sve šablone. Ne, definitivno nemam ništa, imam samo ručku za mač. Ako pogledate Tinker's Constructa recept za ovaj običan mač, treba nam blade, drška i ovaj ovdje, ne znam kako da ga nazovem, white guard, da. Po starom oprobanom receptu napravit ćemo od tačno određenih materijala. Za početak ćemo, jao, da li sam sav sugar cane potrošio, jao, jesam, definitivno. E, nisam, odlično, treba mi papira. Verovali li ne, white guard za mač ćemo napraviti od papira. Pa zašto od papira? Vidjet ćete ako prelistate malo one knjigice iz Tinker's Constructa da vam papir daje jedan dodatni enchantment ili ti modifier kako se zove u Tinker's Constructu za mač. Tako da ćemo iskoristiti white guard, to jest tršku od papira, čisto da bi mogao više enchantment, ajde da vam prevedem ako niste igrali ako se niste puno igrali sa Tinker's Constructom, onda enchantment, inače to se ovdje zove modifier. Ok, ajde da napravimo prvo tu tršku čuvenu. Uzmemo part builder, nemamo čak ni šablon za to, znači stencil table, nađemo koji je šablon, uzmemo šablon, pa na part builder, stavimo šablon, stavimo papir, vidjeli ste mora ići 4 papira onako iskombinovano, drugačije neće i dobijete dotični deo za mač. Ok, zatim nam trebaju šabloni i dobro drsku smo rekli imamo i treba nam Sword blade, da li imamo kamena, morat ćemo da izlijemo kalup za ovaj sword blade, imamo kamena, odlično. Znači da bismo izlili kalup od metala, prvo ga moramo napraviti od kamena. Ok. Zatim spustimo kameni na 100 i izlijemo preko njega aluminium brass. Desni klik da stavimo metal koji želimo na dno, spreman za izlivanje. I ovaj mač ćemo da napravimo od manilijuma, ako se ne varam tako se zove. U Netheru ćete naći kobalt i ardit, ta dva kad stavite u Tinker's Construct pećkicu i kad se pomiješaju dobit ćete spomenuti metal. Ok, ona više ne treba, mogu sam i dršku možda da izlijem, ili od obsidijana da izlijem, ne znam od čega da izlijem dršku, pravo da vam kažem u nedoumici. Samo dok se ovo istopi, da vidimo da li imamo obsidijana. Obsidijan inače, materijal koji Tinker's Constructu daje najveći onaj reinforcement kao, kako da ga nazovem, modifier, nebitno, enchantment. On će mi omogućiti da moj mač, evo ga, imam i obsidijana, omogućit će mi da moj mač onako ima dosta duži
da se teže kvari, ajde, najkraće rečeno. Tako da ćemo da stavimo i da se istopi jedan obsidijan. I sačekamo par minuta. Ok, istopio nam se ardit i kobalt i kao što vidite oni kad se pomiješaju daju metal koji se zove manilium. Zašto njega koristim? Iz prostog razloga, zato što daje najveći damage od svih materijala u ovaj Tinkersu i pošto imam viška jedan manilium ingot, izliću odmah i držku od toga. Ok, i sad to sve lijepo stavimo na ovaj stočić, izaberemo mač i složimo sve delove u jednu celinu. I nazvat ćemo ga naravno Excalibur. Zašto Excalibur? Zato što je to tradicionalni naziv mog mača. Odlično. I ako pogledate sad sa shiftom na njega, vidite da on ima tak 4,5 harta i 4 modifiera mogu da stavim na njega. Writable, to znači da ima jedan enchantment višak. E, prvenstveno namena ovog mača jeste da pravi što veći damage i da daje što više dropa. Najteže dostupni enchantmenti kroz običnu Vanilla Minecraft su upravo taj neki luck enchantment i pod broj 2 bi bio, ajde nećemo sve. Pod broj 2 bi bio povećanje damage-a, to je da se dosta lako izvodi pomoću Tinker's Constructa. Zapravo trenutno mi damage nije toliko bitan koliko mi je bitno da mu damo luck modifier. Pomoću ovog lapis lazulija, koji je inače potpuno beskoristan, možemo oružju dati luck modifier. Ja ću sad iskoristiti što više toga, vidjet ćete kako. Znači stavite mač na 100, stavite da li ćete blokove lapisa ili ovaj obične parčiće lapisa, svaki komad lapisa daje po jedan ovaj ajde stepen i vidjet ćete sad ako bih mač izvrdio da ima ovdje luck, vidite, bez toga nema ništa, sad ima luck modifier. Ja ću sad da ga teram dok god nadobijem i fortune modifier koji će da mi da mnogo više dropa prilikom ubijanja mobova. Čujemo se za minutu. Ok, dobili smo looting 1 modifier, vidite ga ovdje dole. Nemam baš više dovoljno lapisa da ga istrenem, mislim na 200, evo vidite ovdje lapis 140, mislim da na 200 moram da ga istrenem da bi dobio looting 2, nemam trenutno toliko lapisa. Ali da vam povećamo sad malo damage, iskoristit ćemo nether quartz, to nether quartz je upravo traženi materijal za povećanje damage-a, vidjet ćete ako stavim mač i dodam nether quartz na njega, on trenutno ima, evo vidite, 4,5 srca skida i čim stavim i prvi kvarc odmah će dobiti 5 srca. Sad ako ovo nastavim, dok god imam kvarca će mi, ne znam tačno na koliko, svakih nešto ovaj, kvarca će mi povećavati damage, evo ga 5,5, ništa, iskoristit ću sve, pa se čujemo. Evo, uspio sam mač da istrenam na čitavih 6 srca i odmah tamo vidim jednog endermana. Da li ću imati sreće pa će mi dozvoliti da ga ubijem, nemam pojma. Vjerovatno neće, ali ajde što da ne, bar da probamo. Evo, napravio sam mač i nabio sam ga sa lakom i zapravo postoji jedna fura kod lova na endermana. To je da napravite safari net i da ga kliknete desnim na endermana i završili ste po poslu. Sad kad bi mogu da nađem još jednog, bio bi jako srećen, ali nadam se će i ovaj jedan biti dovoljan. Nije ni bitno. Ajde da probamo moju teoriju. Pa zašto sam ga lovio safari netom? Zato što, da. Što je uopšte safari net? Safari net je ovako jedna sprava s kojom kliknete na moba i može se da ga zarobite. Znači evo ga recept. Safari, međutim, evo ga. Slime ball, bilo kakav, 4 stringa ili paučine i jedan leather. Koji se dobio od krave, naravno. Zapravo, fora je da ne date endermanu da pobegne, oni su vrlo nezgodni kad beže. Tako da morate ga staviti u prostoriju koja je minimalne veličine 3 u visinu, ali tako da on ne može da izađe napolje. Pošto je enderman visok 3 bloka, on ne bi, ja se nadam, smeo da može da izađe iz ove prostorije. Sada ćemo da vidimo. Ako ga stvorim tu. Ipak može. Odi pile. I evo ga, jedan ender pearl. Ok, ajde da ja nalovim sebi još jednog endermana.
mislim da će mi biti samo još jedan da ulovim ovaj safari neta će mi biti dovoljan za ono što mi treba. Idemo lov. I evo ga, uspio sam konačno da savatam dovoljan broj endermana. Što znači da imamo jednog ulovljenog safari netu i 4 komada ender pearl. Pa da ovo uradimo konačno zašto mi ovo zapravo i trebalo. A to je način da dobijemo malo više ovih endermana. Ok, ovo ćemo spremiti u skladište, a nama zapravo treba nešto se zove auto spawner. Da vidim, prilično komplikovan recept, preći ćete nether vrat, ok, magma kradibul, šećer, dva dijamanta, factory machine block i plastic sheets. Ok, plastic sheets, znam kako se dobije, dobije se od rubbera. Stopit ćemo sve gore u pećki. Ne znam da li znate, uglavnom topljenjem rubbera dobira se rubber bar, a topljenjem istog tog rubber bara dobijete raw plastic. Evo da vam pokažem cijel recept od nule. Znači, pazio, plastic bag ima i to. Ovo nisam ni znao da postoji. Negde bi trebao biti recept. Eto, plastična kesa, čemu god to služi. Uglavnom, sačka. Ok, stopio nam se ovaj rubber bar, e sad treba to sve još jednom protrati kroz pećku da dobijemo rubber, u stvari raw plastic. Ok, raw plastic je gotov, e ajde sad da nastavimo sa receptom. Znači, složimo 4 komada ovako, dobijemo plastic sheets i sad nam treba još ovaj factory machine block. Razlikuju se malo recepti u odnosu na monster, zato što su ovo baš mine factory reloaded recepti, a ne oni iz thermal expansion. Trebalo bi da imamo sve, e da moram da samiljam jedan ovaj blaze rod. Ajmo i to na brzinu. A da, isključio sam ovu mašinu. Inače, mlevenjem blaze roda u sagmilu dobit ćete štu 4, mislim se će biti 6 komada. Da, treba nam magma cream za ovaj recept. Ok, i trebalo bi da imamo sve sad spremno. Jeste, evo ga, spawner. Treba će mi ključ, pošto ovo sprava zahtjeva i napajanje, a bome i tečni experience. Sad da vidimo kako ćemo taj problem da rešimo, ali nema da imam ideju kako ćemo. Znači, pod jedan, uzet ćemo za sad ovu batericu, pošto je puna. Nadam se da mi neće trebati usput. Okej, okay. Ja sam ovdje spremio jednu malu prostoriju za ovaj spawner. Stavit ćemo ga, pa šta znam. Ajde tu negdje, recimo u ćoš. Stavim bateriju pored njega. Znači spawner, ups. Spawner ide u sredinu. Dobro, baterija. Tu. Da vidimo, evo ga, puni se napajanje i treba nam još tečni experience. E sad, ja sam ovdje pokazao sam, čini mi se, ups, treba proći kroz vrata, skupljam svoj experience u ovo jedno burence. Sad ćemo da ga pokupimo, samo morat ću se spavnujem, da se pretvorim u beta. Opa, ajmo. Međutim, to nije ona vrsta tečnog experience koja me treba. Ovo je za open blocks, jer imamo 86 kanti, a ja mislim da ovdje imamo, uopšte ne piše. Ne piše definitivno šta ima, ali treba nam druga vrsta tečnog experience koja odgovara Mine Factory Reloaded mašinama. Tako da ćemo, ima jedna fora kako se ovo dobije, ne znam da li je ovo varanje ili nije, ali uglavnom postoji način da se pretvori tečni experience iz open blocksa koji ja skupljam kroz ovu rešetku, jer ovo, kao što vidite, u stvari ne vidite, ali sad ćete vidite, ovo jeste iz open blocksa. Ovo je ovdje XP drain, a fora je da se upotrebi sewer ili ti kanalizacija, verovali ili ne. Evo ga, sewer, kako se pravi, vrlo jednostavno, 4 ciglje, kanta i ovo već imamo, plastic sheets i
Mind Factory Machine Block. 1, 2, 3, 4. Ovo ćemo čas posle da ispečemo. Sreće pa imamo dovoljno struje. Mogu ja već da spremim recept. Mislim, tipično svi recepti iz Mind Factory žele ovde da idu na ovaj način. I kanta, ako se ne vrlo. Kanta bilo? Jeste. Mislim da ova mašina ne traži struju. Ovo je prosto neki odvod. 1, 2, 3... 3 komada. Evo ga, 4 cigle su gotove. Mogu sam baš prvo napraviti kantu, jel? 1, 2, 3... Evo je kanta i napravimo sewer. 4 sewer sam dobio. I treba nam... Treba nam XP shower, ja mislim se tako zove. XP... Evo ga. Obsidian i... 3 gvošće. Obsidiana treba da imam. Evo ga, 1. I 1, 2, 3 gvošće. Ovo je XP shower, radi u principu suprotno od onog XP draina. XP drain mi omogućava da čuvam experience, a ovaj shower da ga izvlačim napolje. Ne znam, mislim da radi pomoću redstone signala. Sad ćemo da vidimo. Za to nam treba jedan cobblestone. Znači, napravim samo polugu da vidim da li ovo radi pomoću redstone signala ili ne. Trebalo bi da radi. Okej. Ajmo na brzaka. Ovo će biti neki poluautomatski setup za pravljanje endermana. Ali, u svakom slučaju, nadam se da će biti zanimljivo. Da, treba mi tankijan. Okej, ajde da vidimo. Da li će to da radi. Ovako. Pošto imam samo ove primitivne... vodene cevi koje rade samo sa gravitacijom. Da li će ovi dovoljno? Ajde, malo ću više da ga postavim. Evo tu. Pa uzmemo ovde tanki za open bloksa. Ovde imamo ove fluidukte koje smo pravili u prošloj epizodi. I podesimo ga na šta sam sad... Aha, ekstrakt i bez redstone signala. E, evo ga. I ovaj XP shower bi trebalo... Da li će to da radi? E, da naprimim još jednu bure. Jer moram nekako da... ispumpamo u tečnost. Za bure treba gomilu gođu, vidjet ćete zašto, definitivno bi trebao još jedno bure. Sreća za bure ide samo gvošće, znači 1, 2, 2 ova pressure plate-a, idemo, 1 ovaj cauldron. Vidi ga što me zezam. Cauldron i ostatak irona. Nisam siguran kako će ovo da rade, nisam ovo prethodno probao. Uglavnom, trebalo bi da dobijemo, da pretvorimo experience iz jednog moda u drugi, što nikad definitivno nije lako. Znači ovako. XP shower će da lije ovde dole. Dole ćemo naravno da postavimo sewer koji bi trebao da upije ovaj experience i izbaci ga. Da li će to da radi tako? Naravno, treba mi način da zaustavim ovaj shower, tako da ćemo probati sa polugicom. Da, kao što vidite, definitivno radi. Jedino što ja ne znam kako da ga zaustavim. To je malo problem. Dim je pikex, evo ga, brzo, brzo, dok nije sve isturilo. Ne znam nija koliko levela sam sad upravo dobio sa ovim. Ne bi bio problem. Dok ne smislim naravno neki bolji način za ovo. Ajde bre. Bure i...
Sad on neće se spoji dok ne kliknem desnim. Ako puni se i burence, super. Ne znam kako se gasi ovaj XP shower, trebalo bi da ima neki način. Možda da provam ovako. Aaaa, tako radi. Cool. Znao sam da ima neka fora. Ne bi baš sav ovaj experience da potrošio. Sad sam trenutno prebacio ovde. Koliko 12 kanti, ja nek ide još malo. Inače, kao što ste vidjeli, možete direktno i u igrača da ubacite. Experience, interesantna sprava, zar ne? I sad bi mogu ja odavde direktno da dovučem tu cev sa vodom u onaj tamo deo. Mislim da će nam to pomoći. Uzet ćemo malo napredniju cev iz Endera, jo, koja ne traži gravitaciju da bi funkcionisala. Zove se pressurized. Pressurized i treba nam fused quartz, znači nešto ovaj, nether quartz istopljenog još jedan put. I onih item conduita koje smo već vidjeli u prethodnim epizodama. I... A ne znam baš da li stack da potrošim ovoga. Sam ja uzao uopšte to. Aha, ode mi u miner's backpack, naravno. Moram se tarasim ove sprave kad mi ne treba. Dobro. I... 32 komada ćemo da istopimo. S tim što ćemo morati da prebacimo na aloj. Ne, aloj se ovom. Ajde, uladi. Moram da ugasim ulaz. To je malo nezgodno kod ovih Ender IO peši ako ih stavite u neku automatiku stalno. Evo ga. Stalno su u takvom nekom vodu. Da morate da ih isključujete, uključujete i tada. Da vidimo da li ćemo dobiti. A, fused quartz, ili to to? O, da. I ovdje bi trebalo da imamo one conduit bindere. Sad ćemo ovaj siliko sam da vratim u chest. Dok se to ispeče da ja spremim lepo recept. Znači, opa. Ništa, sad čekamo da se ispeče ovo. Evo, ispekao nam se i posljednji komad ovog fused kvarca, inače 4 nether kvarca ide za jedan ovaj. Ali smo dobili sasvim pristojnu količinu ovih cevi za transport tečnosti iz Ender.io, koje su opet fenomenalne, naravno. Okej, e sad, ja sam ovo burence premestio, pošto ove cevčice bi trebale da rade i... Samo kažemo tebi na extract i... To, ovo ja mislim da ni ne moram da ga stavljam na insert, mu trebalo bi automatski. Moram praznom rukom desni klik. Sa vrenčom. Shift levi klik. Up. I onda kažemo insert. To bi trebalo da radi. I od gore ćemo da izvlačimo tečnost. Pošto ja mislim da bure ne može, ako se ne varam, neće sa strane. Vidi ga. A, moram da porastem. Neće ovako mali da radi. Ovo je naravno samo privremeni setup, neće ovo da traje. Neće ovo uvijek da bude ovako. Ok, sad se ponovno pretvorimo u beta da dovedemo to tamo dovolj do spawnera. E, zato volim ovaj. Morph mod, ako ništa drugo, omogućava mi da pravim ove tunelčiće ovako malecki. I evo tu. Ok, još se ne puni. Sad samo treba da stavimo ovu... Ups, a mrzim ovo vrat. Sad bi samo trebalo da stavim ovaj kraj, znači desni klik na ovu pločicu i kažemo extract i isključimo redstone signal. I cep se puni vodom. Spawner ima tečnosti i spreman je za rad. Oko 17... 1700 essence. A što nije izvuku više? Interesantno.
Iz nekog razloga je stao na 17 esensa. Zašto si stao na 17 esensa? Ajde da vidimo. Shift, levi klik, insert. Nešto se čudno tu događa. Ajde da pustimo još malo experience-a. Aha. Evo sad vidi se i puni se i prazni se. Isključivo. Nećemo baš sve da potražimo, još uvijek imam 56 kanti experience-a, kasnije ćemo naravno napraviti farmu koja će ovo stalno da radi. Mislim da smo spremni. O da, spremni smo. I poslednji deo ovog mini projekta je da damo ovom spawneru šta da stvara. Pošto sam rekao treba mi endermani, to jest ender pearlovi. Imamo ovdje jednog ulovljenog u Safari netu, ali ovaj običan single use Safari net ne možete da stavite u spawner, već vam treba ova spravica ovdje. Ovo radi isto što je ovaj single user Safari net, ali je upotrebljiv više puta i može da se stavi u spawner unutra. To jest da se iskoristi, kopirate bukvalno moba kog ste uhvatili u Safari netu. Ok. Ovo ćemo rupicu da zatvorimo. E sad treba prebaciti, kako da prebacim Enderman i single use u multi use Safari net? Pa, stvorim ga i... Ou, ne, moj me zezda da mi je pobjegao. Jao, jao, nisam bio dovoljno brzo. A, vratit će se on. Hoće li se vratiti? I upravo sam izgubio Endermana, idem da ga navati. Uvatio sam ga, bo mi ponovo nije mnogo daleko pobjegao. I... Ajde da probamo. Ubacimo Endermana, uzemo naš lucky match i čekamo da se spawnuju. A evo ga. Kreće. Ne znam zašto uspjeva da mi pobjegnu iz ove prostorije. Mislim da moram da ih pogledam u lice da vidim se. Definitivno mi nešto ne radi ovdje kako treba, ali šta ćemo, morat ćemo da se snađem. Ovi su sad ljuti na meni, nadam se da neće bežati. Da, definitivno moram da ih naljutim prvo. Ajde da vratimo Endermana. Koliko smo skupio dosta? 3 komada. Ajde da skupimo još par jedan. Noga. Ajde ne ljuti se. Hej. Dera ne. Vidi ga. Lag. Mislim da je dosta Endermana. Definitivno će će neki bolji sistem ubijanja ovih ovdje dotičnih momaka. E sad da vam pokazam šta ćemo da napravimo od ovih Ender Pearl-ova. Pa napravit ćemo ni manje ni više nego teleport iz Ender.io moda. Znači pravi se ovako, zove se Travel Anchor, mnogo je dobar. I pravi se tako što se pomeša Pulsating Iron i Diamante. A Pulsating Iron se pravi u Alloy Smelteru mešanjem Ender, prla i gvošće. Pa, hajde da napravimo to. Hajde, dva za početak. Ja mislim da će nam biti dosta. Znači, prebacimo ga u Alloys Only i ubacimo. I sačekamo da se istopi. Nadam se da su mi conduit binderi spremni i gvošća imamo. Ništa, sačekamo da se to istopi časkom. Pošto malo sporije traje, ovo kad pravite ove legure, dosta to sporo ide. Ništa, minut, sačekamo.
Ok, kad se dobijete pulsating iron, treba ga pretvorite u nagete. To baš i nije teško. Okružite jedan dijamant, to jest ja ću praviti dva da dobijete ovaj pulsating kristal. I ostatak je zatim lagan. Znači trebam naravno minimum dva teleporta i ovaj conduit binder koji smo već pravili. I tada dobili smo travel anchor. E sad ću da vam pokažem čemu će to da mi služi. Ajde stavit ću jedan. Ajde gore, da bude interesantno. Samo da probijemo rupu i usput da vam pokažem jedno iznenađenje. Naime, napravio sam novu, u stvari još uvijek gradim novu bazu i hoću da napravim sebi prečicu za da dođem do nje. Jeste spremni? Pazite, nije još gotova, ovo je još uvijek konstrukcija i evo ga. Ovo će da bude vrlo uskoro moja nova baza i treba će mi način da prebacim stvari ovdje, tako da ćemo jedan ovaj teleport da ugradimo upravo tu i usput ćete da vidite kako radimo i popriličan domet, ja mislim 48 blokova da je neko napisao i kako se koriste. Sad ću da vam pokažem tamo za odjevu. Pa jednostavno ako stanete jedan od ovih teleporta, evo vidite, trebalo bi, izgleda sam malo pretarao sa dometom, trebalo bi u daljini da se ukaže onaj drugi. Ajde sad ćemo da vidimo. Verovatno sam pretarao, ne znam tačno koliko ima dometa, ovdje očigledno ima više od 48 blokova, tako da neće to baš da radi. Morat ću samo da smanjim domet. Evo na manju daljinu, ja ću još da eksperimentisati koliko mogu doći do toga. Kad stanete na jedan od ovih teleporta, vidite u daljini se pojavi drugi. Usmjerite na njega i skok. I pojavite se na drugu. Evo, vidite, tu je skok. I teleportuje se između lokacija. E, na taj način ću ja da putujem od mesta do mesta. Toliko za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjelo. Ja sam Xtrinity, a ovo je bila posljednja epizoda Minecrafta na srpskom. Pozdrav svima!